Pesme koje nikome više nisu potrebne. Rečenice koje su odslužile svoje. Ozvučile su jedno vreme, dale mu emociju, ritam i oslonac, a onda su onemele. Ima ih samo u našem sećanju i na stranicama knjiga koje se odavno više ne preštampavaju. Nema više ni njihove zemlje, ni njihovih praznika, ni naših heroja. A opet, kad se ko seti nekog stiha ili refrena, svi se razneže i malo po malo naviru sećanja na dane kada smo Sabine na priredbama u boji zastave odrastali. Doći će nova mladost, donijeti nove dane i nastaviti naše pjesme nedopevane u živoj vatri iskovane. I dan će slave doći, pobjeda bit će naša, nestaće divljih zvijeri s četama slobode, marširaće tada i mrtvi proleteri. Bilo je to u jednoj zemlji seljaka na brdovitom Balkanu. Krv je moje svjetlo i moja tama. Blaženu noć su meni iskopali, sa sretnim vidom iz očinjih jama. Noću je i to zavejo vetar. Ipak na jugu vojska korača. Pao je 14. kilometar, ali nikad neće Kadinjača. Ali jednoga dana, tamo gde je bilo srce, stajaće sunce. I neće biti u ljudskom govoru takvih reči kojih će se pesma odreći. Poeziju će svi pisati. Istina će prisustvovati u svim rečima. Na mestima gde je pesma najlepša, onaj koji je prvi zapevao povući će se, prepuštajući pesmu drugima. Ja prihvatam veliku misao budućih poetika. Jedan nesrećan čovek ne može biti pesnik. Ja primam na sebe osudu propevane gomile. Ko ne ume da sluša pesmu, slušat će oluju. Ali hoće li sloboda umeti da peva, kao što su sužnji pevali o njoj? Moja Jugoslavijo, za tebe!